Ćao svima ljudi, ja sam Gika i dobrodošli u moj novi video. Danas sam odlučila da snimim Kiss, Marry, Kill. Veoma originalno. Gika ne zna šta da snima, pa snima Kiss, Marry, Kill. Totalno 2016. Posljednji put snimila sam video pre 4 dana i to je zato što zapravo radim na pesmi i veoma sam uzbuđena oko toga jer mi je ovo prva pesma i jednostavno jedno čekam da je izbacim i da je vi čujete i da čujem vaše mišljenje. Svi koji ste novi na mom kanalu, obavezno lupite subscribe. Ovo je like. Na mom Instagramu objavila sam story i moji followeri su mi napisali imena za Kiss, Marry, Kill, tako da ako želite vi sljedećeg puta da budete u mom videu, zapratite me na Instagramu, ostavit ću vam dole link u opisu. Evo, neko napisao Dex Rock, Andrea Jo i Čoda. Pozdrav za Jelicu 568. Okej, ja mislim da je ovo najlakše, bukvalno. Poljubila bih Andreju Jo. Ubila bih Čodu. I naravno, udala bi se za Dex Rocka. Dizelaš je napisao Lazy Dex i Vanimi. Ili Vanimi, okej, I'm sorry, I don't know. Okej, ljudi, mislim da će dosta njih da se naljuti ovdje, ali žao mi, ja sam uvijek iskrena i jednostavno moram da kažem šta osjećam. Ubila bih prvo Vanimija. A što se tiče Lazy-a i Dex-a, okej, Dex, izvini, ali ovog puta morat ću da izaberem Lazy-a. Tako da, udala bih se za Lazy-a i poljubila bih Dex-a. Izvini, Dex. Nadam se da ne gledaš ovo. Zašto Lazy? Iskreno, Lazy mi je baš ono, ne znam, goal, bukvalno goals. Lik izgleda kao G-Eazy, samo neka balkanska verzija i logično mlađi je, mlađa balkanska verzija. Nemam pojma, baš je cute, iskreno. I baš mi se sviđa što je lik onako humble, dobro sad ne rejtujem. Ne ocenjujem kao samo izgled, već i ponašanje. I Dex je super lik. Ali ne znam, Lazy je onako baš humble lik, baš ne znam, baš je top. Ok, idemo dalje. Pozdrav za Martinova mama. Dobro ime. Ona je napisala Saša Kovačević, Relja Popović i Cvija. Okej, ja ne znam kako izgleda Cvija. A to je Cvija. Ne vidim, okej. U ovom slučaju ubila bih Cviju. Vidjela sam da je Saša Kovačević promijenio boju kose i sad je totalno plav, a ja baš volim kad momak ima plavu kosu, tako da definitivno bih se udala za Sašu Kovačevića. I poljubila bih Relju Popović. Ta dan 69, veoma originalno ime, je napisao Niko, Simple i KennyS. Ovo su igrači iz CSGO-a. Ok, ovdje bih poljubila definitivno Simple-a. Ubila bih KennyS-a i udala se za Nikolu Kovača. Našeg najboljeg CSGO igrača. Nikola, ženi me. Pelto Ismail. Ozbiljne teme, Miloš HD i Lazy. Uglavnom, da mi napišete, ne znam, Brad Pitt i Lazy, uvijek bi bio Lazy. Miloša bih ovdje definitivno ubila. Inače, ljudi, ja nisam izbačena iz Team Trendinga. Ja sam sama izašla. I onda se Team Trending raspao. Ozbiljne teme, YouTube kanal. Ko nije čuo za ovaj YouTube kanal, neka bukvalno odmah ugasi ovaj video, pošto ovaj video nije edukativan, niti možete bilo šta da naučite. A ovaj lik snima jako brutalne vide i zapravo je inteligentan i pored toga je veoma harizmatičan, što je onako plus. Inače, za sve vas koji sad ovo gledate i kažete sviđa ti se ozbiljne teme, ne sviđa mi se i znam da ima devojku, ja hoću Lazy-a, šta je? Ono, neozbiljno, ozbiljne teme zaslužuje mnogo više subscribera, lik se baš trudi oko videa i stvarno može nešto se nauči, tako da ozbiljne tebe bih poljubila. Ne znam kako se zove, Igor valjda. Igor Votka, suka, bljot. Ok, Jovan Kukuku, ima sliku Billie Eilish, nice. Jovan je napisao princeza psiho Enla Rašila Stanković. Ok, ovdje se menjaju planovi, znači ovdje ne može Kiss, Marry, Kill, ovdje će morati da padnu 2 kila i 1 kiss, ili Marry, nebitno. Princeza psihu Enla Raš će odmah da dobiju po kill. A što se tiče Lea Stanković, Lea je carica među ovim likušama, tako da idemo dalje. Ok, Kostić je napisao Mini Minter, Jake Paul i PewDiePie. Funny fact. Mini Minter je bio moj crush, meni sam baš sviđao i gledala sam sve njegove videe pre par godina.
kada uopšte nisam ni bila neki youtuber. Nisi ni sada. Ali ne, taj dečko mi se baš sviđao i baš, ne znam, zapravo sam prestala da ga pratim, ali u vrijeme kada sam gledala njegove vide, bio je jako zanimljiv i baš se trudio oko klipova, sve suprotno od mog kanala. Tako da, za mini Mintera bih se ono odmudala, on mi je ono, ex-crush. Jake Paul ili PewDiePie, ona ne znam, vrate, što se tiče Jake Paula, koliko god on bio simpatičan, na primjer je lepši od PewDiePie-a, nekako svojim ponašanjem ubija, ono, jednostavno, neko može da bude tako lep, a da jednostavno nema tu harizmu i meni je Jake Paul, ono, ne znam, baš mi nije nešto, tako da, u ovom slučaju ubila bih Jake Paula i poljubila PewDiePie. Zvalja se on uženio, ali da? Da, sorry za njegovu ženu. Okej, Jovanovski, Mile. Gde si Mile? Magisk ili Magisk, device is simple. Okej, za sve vas koji niste upućeni, ovo su još jedni CSGO igrači. Magisk je danac, tako da kika i danci, već svi znamo, za Magiska se udajem. Device-a bih poljubila i ubila bih Simple. Inače, Magiska najbolje znam od svih ovih. Znam i Simple, doduše, sa device-om nikad nisam pričala, ali da, Magisk mi je nekako ono 10 puta bolje od Simple. Upoređivajući izgled, okej, nije sve u izgledu. I jako volim momke koji su plavi, nema veze što imaju akne, meni se sviđaju akne, koliko god to vama loše zvuče, ja volim kad lik ima akne. Okej, R. Dario napisao Deni muđa i Kale džede. Alo, ovaj Kale je najveći car, majke mi, taj lik je takav bog, brate, bukvalno najveći kralj. Izvini Deni, izvini, molim te, ali ja se za Kale to udajem, brate. Kale je bog otac, Denija bi poljubila i muđu moram da ubijem da se ne bi Jana naljutila, bože, zamislite, kažem sada bi poljubila muđu. Šta će Jana posle da misli o meni? Kad je branije, brale! I am Tijana je napisala Harry Styles, Neil Horan and Liam Payne. Ok, ovo su članovi ex One Directiona i inače ja sam bila veliki, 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 veliki fan. Nisi napisala Zayn Malik, on mi je bio omiljen, ali ne veze. Jako mi je teško da odlučim ovdje. Nijela ćemo da ubijemo. Sorry. Harry Styles ili Liam Payne? Ne znam, sve devojke su se ložile na Harry-a jer je bio kao harizmatičan i to, ali ne znam, ja baš volim suprotno, tako da idemo Liam. Za Liam-a ću da sudam i Harry-a ću da poljubim. Okej, opet CSGO igrači Codica je napisao Magis, Kenyas i Zajvu. Zajvu? Vulevu? Vulevu? Vulevu pate? Ne, to je italijanski. Zajvu je Francuz, mali otac igrice, legenda, ali žao mi je Zajvu, morat ću da te ubijem. U ovom slučaju pa poljubila bih Kenyasa, on je bio jedan od najboljih AWP-a. Tako, ne znam da li je dalje, iskreno prestala sam baš da pratim. Ali naravno Magisk danac, brate, igra za Astralis. A i sa njim se najviše pričala, tako da za Magiska se udajem ponovo. Ok, imamo još jedno pitanje vezano za CSGO igrače. Sloboda 09 pita, tačnije piše, Twist, Kenny i Device. Twistača je presladak lik i vidjela sam ga uživo, malo je nizak, ali nema veze. Za Twistaču se udajem. Device-a ljubim i Kenny-a ubijem. I to je to. Vlada Maraj je napisao Britney Spears, Nicki Minaj i Rihanna. Dvomim se između Britney Spears i Rihanne. Ne znam, Britney je plavuša, tako da odlučit ću da poljubim Britney. Za Nicki naravno da se udam jer žena je kraljica. Koliko god ona bila plastična, brate, likuša ima do jaja pesme i ne znam, baš je ono savage, strong, independent woman, you know? You know? I Rihannu ću da ubijem, sorry, znam da će sad svi da me hejtaju, ali eto, sorry. Nemoj Nikola je napisao Mr. Tweeday, LOL You i Scream. Ovdje sad imamo, pa dobro, to su glavno CSGO igrači i streameri. LOL You bi ubila, iako super bunny hopuje. Screama bih poljubila i udala bih se za Tweedaya. Inače, slikali smo se zadno, imate sliku na Instagramu, obavezno da lajkujete. Mirković Marko je napisao Voyage, ja mislim da se tako čita, ne znam stvarno. Vojaž, Klinac i Vekac. Ok, zapravo nisam ni znala za ove likove, za Klinca sam znala, čula sam onu njegovu pesmu Naruto. Upoznala sam ga baš pre neki dan u nekom klubu ili ne znam nije šta je ono bilo. Upoznala sam tamo i tog Vekca, Vekac.
Dekat je dobar lik, ali je u vezi sa jednom mojom dobrom drugaricom, tako da ćemo Vekca ili Vekac. Ma ne znam, brate, Vekca, brate. Ubijamo odma. Znači, sorry. Sorry, mikrofon. Vekac dobija kill, a klinca sam upoznala, tako da reći ću da se udajem za klinca. Kako loše zvuči. Baš je i harizmatičan i baš je ono cool lik, tako da... za njega ću da sudam i preostaje mi taj vojaž. Njega ću da poljubim. Mislim, poljubila bi. Okej. I ljudi, to je bilo to od ovog videa. Ja se nadam da se niste mnogo smorili. Nadam se da ste uživali u videu. Ako bi želeli da snimam još ovakve nekakve videe, obavezno bacite like i napišite mi vaše mišljenje u komentaru koga bi vi poljubili, ubili i za koga bi sudali ili oženili. Obavezno me zapratite na Instagramu ako to još uvijek niste uradili, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao! Inače, uskoro 5 i bit ću super!